Novim asfaltom presvučeno je oko 2000 kvadrata pijačnog prostora u Novoj Pazovi. Javno komunalno preduzeće Čistoća učio je pijace nadležnosti, vratit će izmeštene tezge na njihova stara mesta kako bi se sredom i nedeljom, kada su pijačni dani u ovom mestu, prodaja i kupovina mogle obavljati na uređenom prostoru. Odlično, super. Prva klasa, ko radi, svaka mu čast. U kakvom je stanju bila pijaca? U nikakvom, najgora ruglo bila cijela Europe. A sad će biti najljepše. Hvala Bogu da su rešili to da rade. Bilo jeste malo zapušteno, tako da mislim da je svaka popravka u gradu je dobra za grad. Pijaca je bila u veoma lošem stanju, a najveći problem su predstavljala upravo oštećenja betona. Nakon višednevnih priprema, završne radove, to jest preslačanje asfalta, obišao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Odlučili smo da to sada uredimo, pa iako bude nekih pomeranja, ima vremena za to, ali važno je da u narednom periodu će građani biti zadovoljni, da će ova pijaca biti uređena. Ukupna vrednost investicije koju izvodi firma Srem Put iznosi oko 3 miliona dinara, a finansira opština Stara Pazova.